Ogi, sve je lepo prošlo, evo ti ruka prvo. Nisam skoro bio tako uzbuđen kao sinoć gledajući meč, pa sam onda tvom tati napisao kako li je bilo tebi, a kako li je bilo Ognjeno. Zlatna rukavica, došlo sve što je mlado, talentovano, dobro u našoj zemlji, a i u okolini, ja bih rekao sve bivše naše republike, tako da smo videli veoma kvalitetne borbe, iznenadili smo i one devojčice kako boksuju i očigledno da se u Srbiji pojavljuju neki novi šampioni, među njima si i ti. Ovako generalno tvoj utisak sa Zlatne rukavice prvo? Pa generalno utisci su sjajni, mislim, nema šta da kažem, stvarno i meč u polufinalu je bio dosta težak i iscrpljujući, mada rešio sam to da kažem bez većih poteškoća, u finalu je bio pravi spektakl, videli ste i dobili smo pehar za najborbeniji par, dali smo sve od sebe, ja i on čestitam ovom prilikom i Marku na izvanredno pruženoj borbi i samim tim smo pokazali koliko boks ume da bude zanimljiv i lep za gledanje. Ajmo da odboksujemo, da tako kažem, oba meča, odnosno da kažemo koje su karakteristike. U ovom prvom, kako je krenulo? Pa u prvom meču protivnik je bio iz Crne Gore, Danilo Mladenović, ako se ne varam. On je dečko udarač, imate jake udarce. Taktika u prvom meču mi je bilo da kažem da izbjegavam te njegove udarce i da ga kažnjavam poenima. Tako je i bilo, sve tri runde. Pravio sam, da kažem, eskivaže otklone i vraćao mu udarce i uzimao poene i na kraju pobedio ubedljivo 5-0. Šta je od tih udaraca? Povučaš se, da li dire, da li kroše, se ga gađao u pleksus, kako si išao? Pa sve smo pokušavali, ali koliko se meni čini, najviše su prolazili ti levi i desni direkti. Kad se on izmaši pa ja desni direkt kaznim ili levi direkt, to je najviše prolazilo, da kažem, i da kažem, to je osnova neka i toj osnovi smo se držali i tako povedali.